Na imanju porodice Marić u selu Zlot, nadomak Bora, boravili smo u poslepodnevnom delu jesenjeg dana. Njihovo gazdinstvo trenutno je, rekli bismo, u povoju. A želja članova ove porodice jeste da ožive selo, ali i seoski turizam. U prethodnih nekoliko godina imanje Marića je poprimilo obrise uspeha o porodičnom biznisu, ali i životu u prirodnom ambijentu uopšte. Tim više što je u aktuelnom vremenu nemali broj građana zainteresovan za takav način života i egzistencije. Konačno i stručnjaci preporučuju što češći boravak na čistom vazduhu i konzumiranje domaćih kulinarskih proizvoda koji se ovde na imanju Marića spravljaju po recepturi predaka. Primetili smo uz to da se i najmlađi članovi porodice Marić vaspitavaju u zdravom duhu, pošto im se pored svakodnevnih radnih navika, jer na selu uvek ima nešto da se posluje, prenosi i ljubav prema životinjama, kao i korisnosti hranljivih plodova prirode. Ja i supruga smo se našli sasvim slučajno preko nekih prijatelja, ona je bila 12 i pol godine dole u Grčku, radila turizam tamo i radila u supermarketu kao prevodioc. I kad smo se našli ovde, krenuli smo s tim pčelama, pa smo često menjali, čistili tuđe imanja da bi postavili pčele na dobro mesto zbog meštane, zbog da ne bi nikom smetalo tako. I većito smo čistili tuđe imanje i onda smo slučajno naišli na ovo. Ovo je isto bilo zapušteno. Supruga kad je videla koji pogled odavde, ona je rekla baš bi volao da ovo bude naše. Došli su nam ti prijatelji iz Vučkovca i kad su videli ovaj pogled ovde, kako se vidi Zlot s ovog mesta, što vi ne krenete sa seoskim turizmom ovde, ovde prelepo, ovo ono, i moji supruzi toliko trebalo. Da razvijete, da kažemo, biznis ideju i da kasnije razmišljate o proširenju. I u vreme korone, i ja, supruga i deca, to smo non stop čistili, krčili, palili ovde. Ovo je bilo zapušteno, ništa se nije videlo. Čak ovde iz komšiluka pričali ljudi, nisu ni znali da je ova vikendica tu bila. Da uopšte postoji. Da, zato što je bilo dosta uraslo se. Jedno po jedno i onda na tu ideju od ovih prijatelja krenuli smo s time i onda smo počeli da spremamo tu tradicionalna jela za planinare koji dolaze u obilasku Zlotskog kanjona, Vidikovca 1 i 2 gore što ima. I onda smo pisali jedan projekat, nije nam uspeo, onda smo iz naših sredstava jedno po jedno kupovali materijali i krenuli polako da spremamo tu da gradimo za seoski turizam. Ide malo teško iz naših sredstava, ali trudimo se svaki dinar uložimo ovde, jer znamo da će nam se vrati. Osim, pretpostavljam da je ovaj voćnjak ovde bio. Da, samo je bio zapušten, da. Kako ide sa pčelama? Pa teško, kako nema kiše, kako nema ispaša, sejao sam tu faceliju, esparzetu, lucerku, nisam zadnje dve godine selio, zato što smo non stop bili na ovom imanju, čistili tu, sređivali, tako da ima, ali nije to to, kao što bi trebalo da bude. Moram da vas pitam, Jurice, i za ideju. Rekli ste da ste dosta čistili, da ste uložili truda i rada kako bi napravili nešto, oformili da kažem, i kasnije od toga napravili etno kompleks. Dakle, kako ideja, šta planirate da napravite? Vidim ovde da ste počeli da gradite nešto, šta će biti? To je podrum za domaće proizvode gde će moja supruga tu da ima za skladiranje i vrcanje meda. Jedan deo, ovaj prednji deo će da bude kao prodavni sa tih domaćih proizvoda, kad dođe gosta da uđe u podrum, da izabere šta hoće od vina, od džemova, slatka, meda, sokova. Dosta beremo i lekovito bilje za čajeve, tako da ima svega po nešto. Tako reći, sve je zdravo. Vi ovde praktično, da kažem, ne živite, ali provodite vreme? Više smo ovde nego kući. Kući malte ne odemo samo na spavanje. Ovde smo celo leto.
Jedan predivan pogled, a sad ovako kad je jesen, kada možemo da vidimo da priroda, da kažemo, pokazuje svoje boje, je pravo uživanje biti da. Na ovom mestu. Pogotovo što je čist vazduh, priroda, da kažem, da. Imate prelep pogled. E sad, za koliko planirate, da kažem, da jel postoji neki rok kada mislite da možete da ostvarite ideju koju ste zamislili? Pa mi smo još uvek na tome da opet neki projekat odradimo, da vidimo da li će da uspe, ako ne, jedno po jedno, što kažu stari ljudi, jedna soba doneće drugu i tako da se širimo, ako ne možda uspemo s nekim projektom ili ako nemamo mogućnosti iz lokalne samouprave neku bespovratnu pomoć i tako što to je malo teže tu zato što za kategorizaciju toga mi smo već ušli u neki proces. Registrovali smo tu za seoski turizam i manje u Trezoru, ali za sve to što treba da se krene, za bilo koji projekat, za bilo koju subvenciju treba da bude na imanju struja, voda, mokri čvor, znači sve to treba da bi ušli u proces za seoski turizam. Znači vama je praktično da sumiramo, polako se bližimo, da kažem, ulazu kuće. Vama je praktično cilj da vi razvijete seoski turizam ovdje. Da. I da napravite nešto od čega možete možda da živite ili iz zadovoljstva prvo vašeg ličnog, a kasnije da pružite to zadovoljstvo i drugim ljudima. Pa, prvenstveno zato što mi imamo 4 ćerkice, da njima nešto mu omogućimo za dalje školovanje, da nešto ostane od nas, da imaju, da se čuva ovaj pogled, ali stvarno je prelep pogled. Čista sredina, mi ništa ne prskamo zbog pčela. Znači sve to što rodi je zdravo. Naši gosti koji dolaze, planinari, uberu zdravu jabuku, zdravu krušku, grozd. I to hoćemo i da sačuvamo tako. To su sve stare sorte i jabuka i krušaka i vinove loze. Tako da nije ni potrebno to prskanje i želimo ovde bungalove da sagradimo. Dole ste rekli da ćete imati neki kamp, je li tako? Da, kamp za kamp kućice i parking dole. Ovde bi iznad ovog podruma bio kao etno restoran, sve u drvetu i u staklu, da taj pogled ne zatvorimo, da to može da se... Iz restorana, ono što biste rekli. Gleda, da. Da. Ovaj pogled. Kako bi zastao dah čoveku. Moramo još jednom da se osvaramo, pogledamo ovaj pogled, rtelj pa da uđemo... Rtelj se sada ne vidi trenutno, jer je pritisak vazduha takav, inače rtelj se prelepo vidi odavde. Da, i sijavanje sad sunca, da. Da. Vidi se malo vrh, ali nazire se malo, ali pritisak vazduh, evo, sad se vidi. Da, vidi. Divno. Dobar dan. Gde su proizvodi? Dobar dan, dobro nam došli. Bolje vas našli. Izvolite, poslužite se. Hvala. Domaćim medom. Od čega je med? Med je bagremov. Znači ovdje imamo bagrem, lipu i livadu. Još uvijek je čista sredina, netaknuta priroda. Tako da, Bogu hvala, imamo zdrav med. Nema šta ili nema ko da je zagadi zapravo. Polako se sela gase, a vama svaka čast što, da kažem, pokušavate da oživite selo, a i zapravo seoski turizam. Zlot je jedno od najvećih seoskih naselja u Borskom okrugu. Nalazi se na oko 270 metara nadmorske visine, a u blizini ovog mesta je i spomenik prirode, Lazarev kanjon, odnosno čuvena Lazareva pećina. U većem delu godine česti posetioci sela, ali i pomenutog spomenika prirode u istočnoj Srbiji, jesu planinari. U lovnoj sezoni neizbježno su tu i lovci koji su stalni gosti naših domaćina. Meštani sela Zlot, predeo na kojem je smešteno gazdinstvo Marića, zovu Marićev breg. Kako to biva u duhu nadaleko poznatog srpskog gostoprimstva, domaćini su za nas, njihove goste, pripremali obilje tradicionalne, veoma ukusne i visokokalorične hrane i napitaka.
malu plašintu. Pa danas nisu plašinte, to je specijalitet vlaški iz našeg kraja. Uglavnom uvek pravimo plašinte. To je isto ovako kiselo testo, pa se razvuče kora i onda ide nadev s jajima i sirom. I onda ide. Probi bi to i ja, ali nisam se pripremio. E, danas ćemo samo da spremimo domaću pogaču. Ništa bez vruće pogače. Ovako. I sad stavimo lepo tu. Pa ćemo da stavimo ovako sa strane malo da nadođe. Evo tu. I čim nadođe, idu u relnu. Malo čas smo sa Juricom pričali da još uvek nemate stalne goste, međutim, imate, li tako? Pa, uglavnom su to planinari koji dođu da obiđu naš Lazarev kanjon sad u jesenje vreme i ljudi nam se najave, pa mi eto spremimo tu tradicionalnu hranu, domaću pogaču, sačeve, naše domaće čorbice. Gledamo da služimo ljude sa domaćim proizvodima iz našeg kraja. Nema planinara da pitamo kako oni ocenjuju. Sudu skrane, ali mi ćemo to oceniti. Možete vi, a nije da se hvalimo, ali čim ih ima stalno, znači da valja. Ne može drugačije da. Čim je sve prirodno, normalno je da je ukusno i lepo. Ovde, kao... Malo pokidamo ovde? Da. I? I ovde kao izravljeno. I to je srce hleb, tako se zove? Da. Je li to tvoj specijalitet? Da. I koliko treba to da se peče vremenski? Pa... Pola sata? Kao kruge hleb. Aha. E, super. Bravo. Uverili smo se, dakle, da vredne ruke domaćice, koja je na izvestan način idejni tvorac gazdinstva Marićev breg, uprko svakodnevnim i raznovrsnim obavezama, ipak stignu da na trpezu iznesu najbolje i najzdravije plodove iz prirode. U tome joj pomažu ćerke, ali i suprug Jurica, za koga nema odmora dok traje proces izgradnje imanja i pored svakodnevnih obaveza u jednom borskom preduzeću gde je zaposlen. Uz malo više napora gledamo da sve stignemo da obavimo i čini nam se da u tome za sad uspevamo, ukazuju naši domaćini. Zorice, malo pre kad smo razgovarali sa vašim suprugom, sa Juricom, rekao je zapravo da ste vi inicijator svega. Da imate iskustvo u turizmu i da je zapravo od vas krenula ova ideja o seoskom turizmu, koji je još uvijek u nastajanju. Pa iskreno jeste. Zato što sam se ja u Grčkoj bavila turizmom na Halkidikiju i onda kad sam ovde došla, prosto žao mi je što nema suvenira, nema domaćih proizvoda i prvih dve godine tražila sam posao u Boru, naravno da se zaposlim, pošto nije mi to uspelo, onda sam okrenula list i rekla moram sama. Krenuli smo s pčelicama, ništa o pčelama nismo znali ni ja ni suprug. I te prve godine krenuli s pčelicama, onda med, pa posle toga naučila i slatka da pravim i džemove. Prosto sve što imamo u prirodi, sve što rodi od voća, mora da se spakuje, mora da se pasterizuje da bismo imali preko zime. Imamo mi tu bradlje i sve to, ali je žalosno prosto da propadne. I tako sam došla na ideju da mogu naše domaće proizvode da plasiram ispred naše Lazareve pećine ovde.
i svi turisti koji dođu, da bi ljudi imali šta da ponesu. Šta da ih, eto, podseća na Zlot, na istočnu Srbiju. Znači ovaj kraj? Naravno. I krenula sam prvo sa medom, pa onda med sa raznim dodacima, pa džemovi i slatka, pa onda sirevi. I u razgovoru sa gostima prosto dođu još milion ideja. I ne kaže se uzalud da je muškarac glava kuće, a da je žena stub, jel, porodice. Imamo ovdje domaće proizvode, dakle, kako ste rekli, sve ovo iz vašeg dvorišta, da kažem? Naravno, to je sve sa ovog našeg imanja, sa našeg Marićevog brega, kako smo ga krstili. Uh-huh. Šta je vama, ono, da kažem, ovdje najznačajnije da predstavite možda gledaocima? Pa šta mogu da kažem, sve. Da. Imamo slatko od smokve, to je ovo ovdje. Kažu da je aristokratsko slatko, pa ja volim, tako da ću probati, sad ću da ocenim. Samo izvolite. Pa sjajno, nego što, hvala. Kažu da je za slatko od smokve, kažu da je to aristokratsko slatko. Pa boga mi jeste, inače smokvu smo dovukli iz Grčke. Mm. Prosto suprug, on je mene hteo sa sve... I sa tom klimom iz Grčke, da. Kad nema povratka, pa čak ni za smokve, i smokvu ćeš ovdje da imaš. Pa jesu li se prihvatili ovdje smokve? Pa jesu, vidite da i rađaju. Da. A onda imamo slatko od aronije, uh-huh. Imamo dosta aronije i pravimo liker od aronije, slatko, džemove, ceđeni sok, jedemo je tako. Zdrava je, veoma je zdrava za imunitet. Ovo je kralji sir. Da, to je kralji dimljeni sir, dodajemo suve paprike i stavljamo ga u ulju. Tako je najbolje da stoji, tako možemo da ga prodajemo na tezgu, zato što sir u ulju sazreva. Ne može nikako da kisne ili da se pokvari, da se ubuđavi, bilo šta da dođe do kvarenja. A ovo je, eto, veoma ponosna, to je naš kozji sir. Kasnije ćemo drugi dio imanja. Da, krenuli smo sa tri koze koje smo dobili od moje sestre. Ona uopšte ne voli koze i ono, uzmi ih, vodi ih, radi što god hoćeš, ništa mi nije potrebno, samo neću da ih vidim u dvorište. I onda se rodila ljubav, kao i sa pčelicama. A jako je bitno, i mi imamo 4 devojčice, suprug vam je to rekao, jako je bitno da deca raste, da deca rastu na imanju uz životinje. Znači, mnogo je zdravije, mnogo je bolje da deca imaju osjećaj, da brinu, da hrane životinje. Tako da imamo zečeve, imamo kozice i imamo svinje, imamo prasiće. Da, lepo. I ovo je naš domaći kozji sir. Prodajemo i surutku, i sir, i mleko. Zorica, da ne zapostavimo i rakiju. Rakiju. Ovo je prepečenica, koliko vidim. To je prepek šljive ranke sa našeg imanja. Glavni i odgovorni suprug, gospodin Jurica Marić. To sam pretpostavio. Tako da, eto, imamo i rakiju. Sad kad pogledamo sve ovo, Zorice, vidimo ovdje kantarion, jel tako? Da. Liker od aronije, slatko. Orahovača domaća, to su zeleni orasi u medu. Mi ne pravimo orahovaču sa šećerom, nego sa medom, zato što ga imamo, zdravija i bolja. Saznala sam od starijih žena da je lek popiti jednu orahovaču ujutru na prazan želudac. Prvo, kažu da je dobro za štitnu žlezdu, a drugo, kažu da je dobra terapija, psihoterapija. Znači, nema da te nervira ni suprug, ni svekrva, ni komšija, niko. Sve je ekstra, sve je super. Da. Tako da, verovatno... Ali ovdje, kad pogledate ostatak sela, svakako je i ovdje psihoterapija, samo gledati ovo. Pa jeste, jeste. Pogotovo sad u jesenje vrijeme, kad su fantastične jesenje boje. Da. Sve moguće, brown, žute, crvene, znate sve što, moguće. Zarice, mi smo sad pokazali, naravno, ne sve proizvode koje ovdje imate, ali neke koje su onako specifične i koje možda gledalci imaju prilike da manje vide na televiziji ili uživo. Ali mene interesuje koliko je vremena potrebno za sve ovo. Pa, potrebno je. Ovako, lepo je kad se sve to iznese na tezgu, pa se tezga prazni, pa se na neki način možda kasa puni, ali onda kad se dođe kući mora da se suprukavi. I ja, devojčice, suprug, tako da jedno 2-3 sata mora da pakujemo, poneki put i ne spavamo, ali mora da se radi. Znači, cela porodica je uključena u ovaj proces. Svi, bukvalno svi. Cvetiće ove kantariona,
bere Irina, najmlađa. Ona ih bere i uglavnom kaže, evo tebi za tvoje čokančiće za rakije. Koliko je potrebno za kantarinom da bude onako, da kažem, može da se upotrebi? Koliko pa, 40 dana. Svi su, sve su tinkture uglavnom, koji zeleni orak sa 40 dana, sa medom. I kantarion, sve što ide, ide na 40 dana. Sjajno. Nemoj da zapostavimo vunene čarape. Ja to da, ne možemo to da ne zaboravimo, ali vi pletete? Da. Ja to od koga ste ovo učili? A, pa od moje babi i mame. Ali onda je tu bio period taj od 12 godina što sam živala u Grčkoj, sve sam ja to lepo zaboravila. Potpuno, skroz. I kad... Otuđili ste se, onda ste se ovdje vratili. I kad sam se vratila, ja pitala, zvala moju mamu preko telefona, ona meni priča klot, frket, klotu, ja nemam pojma što je, ali živo je YouTube. Da, da, da. U današnje vreme živo je... Imate tutorial pa možete da pogledate. Živo je internet, pa sam se to podsjetila i tako sam... Ali ovo je dobar primjer kako može YouTube, odnosno internet, da bude dobar sluga. Pa naravno, naravno, prosto da se podsjetimo i da, eto... Svako ko želi da poruči, kupi, može slobodno da nas nađe na Google mapi kao Marićev breg. Imamo tamo i broj telefona, a i na Facebook stranica Zorica Jurica Marić ili Poljoprivredno gazdinstvo Marić. Tako da kogod želi bilo koju informaciju, savjet kako smo mi krenuli, dokle smo stigli, ko želi da nam bude gost, da dođe da nauči nešto kod nas, sa nama zajedno, da podeli možda svoje neka iskustva sa nama. Drago će da mi bude, da mi se neko javi i eto, da stupimo u kontakt i da razdelimo mišljenja. Želim, Zorice, zapravo da vas pitam, je li to bio jedan od razloga zašto se uopšte pokrenuli celokupnu ovu ideju i želite da je završite? Upravo zbog porodice, zbog dece? Pa naravno, da. Kako bi one naučile kako raditi s ljudima, kako napraviti, stvoriti od ničeg nešto i kako ceniti to što je čisto i zdravo. Zašto ti buba na... Zapravo ceniti prirodu i sve plodove koje nam priroda daje. Naravno, jer u prirodi imamo sve. Samo treba znati kako da se iskoristi. Da. Možemo da vidimo one, šta domaćica ovdje. One to uče polako. Da, da vidimo šta domaćica ovdje priprema. Tu smo spremili domaću supicu sa domaćim rezancima. Uh-huh. Znači sve ovdje domaće, nema tu ništa iz prodavnice pa kao ovdje ćemo pa je domaće. Nema. Evo, to je domaća supica sa rezancima. Divno, ali probat ćemo da vidimo da li je ukusno, dobro, naravno. U što ne sumnjam. I ovo je sač sa povrćem i mesom. Boga mi, gotovo je. Sa Juricom smo razgledali i imanje. Na putu do Obora i sami smo se nakratko prihvatili posla, kako bismo barem simbolično tog dana doprineli, odnosno pomogli našim ljubaznim domaćinima. Evo, ja sam pobedio. Ajde da vidimo. Wow! Ja ću ovaj deo, taj deo mjesto ide, ja ću taj. Evo sad ideš u krug. Ajde da vidim. Evo je da se on igra s tim. Pa, hoćemo da malo umnožimo ove koze. Jer dosta se traži kozi sir surutka koja je zdrava dosta. Uh-huh. Tako da, vidim da i deca vole. Pa da. Tako da imamo dosta pomoć od ćerkica koja
Znači one aktivno učestvuju u svem tome. To je lepo. Kad sam ja na poslu, Zoka kad je u poslu dostao, one dođu kad nisu u školi. Na hrane po muzu. Koliko vam najstarija čerka ima godina? Najstarija je sad 4. godina. Pravni tehničar, želi da piše prava. To je Melisa. Dobro. Ana Marija i Melani, one su 7. razred. I ova mala Irinica, ona je 4,5 godine. I ona će još malo u školu? Da. Super. Tako da naše kozice imaju razna imena. Decim tu na zeno imena. Jaraci, sad će Irina da nam pera. Kaže koja je, ko je koza lepa ovde. A? Ko je? Kako? Lepa i... Lepa i... Malena i Poli. Kako, Malena? Malena i Poli. Ko je Poli? Poli. A ko je ova što se stalno penje? Gara. Gara. Da. A gde je lepa? Mene interesuje gde je lepa. Evo je. Lepa je ova. Ona siva. Samo malo garo. Ona je nestrpljiva da jede. Samo malo garo. Ne može tako brzo koristiti. Opa. Koliko ih ukupno imate? 8 i jarac 9. Mislim da je unutra. Jarac je unutra. Jarac je ogroman. Dugodišnjak. I peru su dobri. Peru! Sad ćemo da ga slobodimo. Nisi mi rekla, Irina, ali voliš da piješ kozije mleko? Jes, da. I volim da jem kozije sir. Super. Tata, mogu ja da ga držim? Možeš. Peru, peru, digli nogu. Ovo smo krenuli u ogradicu po sećanju kako su naši stari pravili te obore gore na bačije. Od pruta? Da. I ovo je letnja varijanta, ovde su leti, a zimi ih spuštamo dolu štalicu. Ajde prvo. Ovo imanje nije moje. Gde smo sada, to sam uzeo pod zakup i treba da krenemo da krčemo tu, ali smo sačuvali šipurak tu da... Ajde prvo. Jednu količinu smo ubrali, treba da spremamo džema. Ovo ostalo da uberemo kasnije, tako da posle krećemo da krčimo taj deo. Koliko će koze biti ovde pa ćete ih prebaciti, da kažem? Pa kad krenu prvi oni mrazevi, da. Jer zato što se parila i da budu na toplo ipak tamo u štalu. Jel voliš ti prirodu? Volim. Šta najviše voliš ovdje da radiš? Volim da berem biljke, da berem voćkice. A koju voćkicu najviše voliš? Pa, volim voćkicu jabuka. Dobro. Kruška i... A med, jel voliš med da jedeš? Volim i volim da berem ovu. Aroniju? Ne. Ne, ne od voćka, nego od biljka. Aha. Kako se zove ona? Pa ne znam. A sad kako se zove ona roze biljka? Roze biljka.
Jurice, živjeli? Gorice, živjeli? Živjeli. Ja vam želim u moje lično ime, u ime televizije RAS, da ovo u narednim godinama... Živjeli, Rina? Živjeli. Da ovo u narednim godinama bude puno turista. Hvala. Da će Bog da bude tako. Nakon zdravice, opet u duhu domaćinske tradicije u istočnoj Srbiji, pozdravili smo Mariće uz želju da u budućem periodu njihovo imanje bude nezaobilazni deo zainteresovanih turističkih tura. Gotovo da smo ubeđeni da će te turističke posete biti česte i da će se svi oni koji izađu na ove predele, pored nestvarnih lepota Srbije, uveriti i u tradicionalno gostoprimstvo domaćina, odnosno ljubaznost, kao i domaće gastronomske specijalitete.